Dobar dan. Dobar dan. Koliko godina imate? Ja imam 82 pune, sad 83. Šta pamtite kad je ova vodenica u pitanju? Od kako sam ja došla tu u komšilak, u 65. smo mi došli tu, ta vodenica je radela, njen deda je radeo. Posle, kad je on umreo, njena majka, posle i ona je radela. I sad drugo, ja znam da je njenju, a sad kako drugši da ti kažem, kad ne znam, to ne samo znam. Da su oba dve vodenice Vasiće. Pa kako Vasićeve? Vasić ima onu stranu, mi imamo ovu posliju. Vasićeve, tu da je bilo drugšije, ovo kako znam ja, to je ta. Dobro.